Dragi gledalci, danas govorimo na temu prevencije bolesti i očuvanja zdravlja. Znate kako se u narodu kaže, zdrav čovek ima hiljadu želja, a bolestan samo jednu. Ja sam danas moje gošće pažljivo birala i veliko mi je zadovoljstvo što na ovu temu mogu da podelim i neko vaše iskustvo sa gledalcima. Aleksandra Nedeljković, nezavisni profesionalni konsultant kompanije Siberian Wellness. Aleksandra, dobar dan i dobro mi došla. I svima nama draga i znana Marija Komad, profesor srpskog jezika. Marija, dobar dan i tebi. Dobar dan i vama. Ovo je nekako prilika da zajedno udruženim znanjem i iskustvom krenemo sa pričom koja se odnosi na proizvode Siberian Health i Wellnessa. I ja ću vas zamoliti, mi smo se nekako i upoznale nedavno na očazi, pa da nam izdvojite neke preparate i proizvode, da prosto nam pokažete zbog čega ovi proizvodi pravdaju poverenje potrošača i vaših klijenata. Dobro, ja ne bi izdvajala preparate, ali ono što bi rekla jeste šta je poenta ovih preparata i generalno šta je koncepcija kompanije. A to u stvari kada čovek, ako bi želeo neku preventivu da radi, ako bi danas u 21. veku svima internet broj jedan, kada bi izašao iz Google-a, shvatio bi šta treba da uradi prvo za sebe i za svoje zdravlje, a to je negde i koncepcija kompanije, to je čistoća, energija, harmonija. Odnosno, kada bi čovek čistio svoj organizam, davao podršku imunitetu i prehranjivao svoj organizam, bukvalno da ne bi dolazili do oboljenja. A mi živimo danas u 21. veku i prosto ili ljudi nemaju mogućnosti da kupuju ili da gaje organsko voće i povrće, ili nemaju možda ni sredstava, ali generalno i čak i da kupuju organsko voće i povrće, tu nema dovoljno vitamina i minerala, tako da danas u 21. veku je neophodna suplementacija. Pa u moru nekih suplemenata, vitamina, minerala ili ajde da kažem i čistača, na tržištu ja zaista sam na prvom mjestu konzument ovih preparata. Ja bih preporučila zaista preparate Siberian Wellness zato što su i prosto prošli svu sertifikaciju Ministarstva zdravlja i što zaista u svakom od ovih preparata kada budete uzeli i otišli u prodavnicu našu da kupite i krenete da konzumirate, vidjet ćete da je odnos cene i kvaliteta izvanredan i da su ono što je najbitnije da su ovo organski i biljni preparati. Tu negde stoji da se vaša kompanija Siberian Health, ajde i to da spomenemo, aktivno bavi razvojem i plasmanom ove široke linije biološki aktivnih dodataka hrani i kozmetici i da zaista je, što se tiče naučno-istraživačkog rada, on je apsolutno posvećen ispitivanju svih lekovitih i terapeutskih svojstava biljaka i trava. E sada me zanima, ja to pitanje prosto moram da postavim Mariji. Marija, šta ste vi prepoznali u proizvodima Siberian Wellnessa? Pa ja zaista u trenutku kada sam saznala za uopšte ovu kompaniju, prošla sam kroz jedan izuzetno težak period. Tada je moje lečenje bilo onako u jednoj odmakloj fazi zaista i prosto više nisam imala izbora i to što vi kažete more, ali to je zaista bilo u mom slučaju more alternative koje sam ja koristila, more nekih nadrilekara koji prosto samo koriste situaciju, ne bili zaradili na nekakvoj tuđoj muci. Ja više nisam ni više imala izbora, prosto sam prepustila se onako, ajde da tako kažem. Međutim, moj suprug je pronašao, ja kažem, i Bog poslao u život Aleksandru zaista i tako je počela moja priča i kažem, moja priča sa sibirskim zdravljem. U tom trenutku, znači, taj NVMN, znači, koji je jedan od izuzetnih preparata, moram napomenuti da ja se zaista nisam izlečila od NVMN, ali mene je on prosto vratio u život u smislu da mi je ojačao organizam i pomogao da ja nastavim sa daljim lečenjem. Ono prvo što sam ja osetila, to je vraćanje snage. Ja sam zaista bila jako iznemogla. Moja krvna slika je bila jako loša i trebalo mi je nešto, kažem, prosto da me podigne, da mi vrati snagu, da bih ja uopšte nastavila da se lečim. Ja jesam prepoznala upravo to
tu koncepciju, meni se to dopalo, ovo što Aleksandra kaže, čišćenje energija, harmonija, jer sam znala da se zaista sve bolesti, kako kažu da je nama, nama je život u crevima, ali nam je i smrt u crevima, isto tako, i da prosto moramo da radimo na tome da se čisti organizam i da se istovremeno radi i na dizanju imuniteta. Kasnije, kada sam ja zaista osetila dobre rezultate i nastavila naravno sa svojim lečenjem i danas sa ponosom mogu reći da sam zdrava osoba, onda sam ja iz oduševljenja svom sinu preparate uzela, on je patio od alergije, kako nutritivne, tako i inhalatorne. I suština svega ovoga to je da se rešava uzrok, a ne posledica, što radimo sa farmaceutskim proizvodima, nego da rešimo uzrok nastanka naših problema. To je u njegovom slučaju, recimo, bio taj limfocit bazni koji će da vam, pored čišćenja želuca i creva, izbacivati alergene iz creva. Znači, upravo to radimo na uzroku nečega da trajno, ako možemo, rešimo nekakav problem. Kasnije, naravno, i moj muž, mi smo sada svi verni konzumenti. Da, porodično. Jeste, porodično, prosto svi da. Koristimo. A dobro, s obzirom da iza cele ove priče, koja je krajnje ozbiljna i odgovorna, stoje prirodni proizvodi, kažete vi sami također za jedan aktivan, zdrav, sjajan život. I šta sada, kad bih vas ja kao laik pitala, šta sad to sve podrazumeva, zato što živimo zaista u vremenu raznoraznih marketinških trikova da se trguje sa svim i svačim. Šta biste mi rekli? Prosto prvo čoveku treba predstaviti šta treba da uradi za sebe i za svoj organizam i nikad, ja lično, nikad nikoga ne ubeđujem, jer smatram da svako ima pravo izbora i mislim prosto je poznato da danas ljudi prodaju sve i svašta, neko ko želi on će vam prodati i maglu. Tako da ono što ljude u principu vezuje za našu kompaniju i naše preparate jeste zato što smo transparentni na prvom mjestu, zato što smo legalni, zato što u svakom i zemlji u kojoj radimo legalno. Svi preparati su prošli sertifikaciju Ministarstva zdravlja, što u principu nije slučaj sa drugim preparatima. Takođe, ono što sam napomenula, odnos cene i kvaliteta je jako bitan i ono što je najbitnije, gde ljudi steknu poverenje u nas, zato što smo mi kompanija jednog punog ciklusa, odnosno kompanija Siberian Wellness drži sve u svojim rukama. Osnovne sirovine su divlje biljke Sibira. E sad, vi kada biste gledali, ok, mi imamo jako lepu prirodu, ali ne možemo da poreknemo da smo bombardovani, da su nam i vazduh i voda, jel tako, zaprljani. Tako da, ajde sad kada bi uzeli poređenje, na primer, kamilice u Srbiji, koja raste na ovako nekoj umerenoj klimi, i kamilice u Sibiru, koja raste na temperaturi od minus 60 do plus 40. Da li je ta biljka ista? Znači, sibirska kamilica je definitivno mnogo imunija. Također, tačno se zna period branja biljaka i tu su, ručno se beru biljke. Naprimjer, sibirska kamilica se bere od sredine jula do sredine avgusta i to se sve ručno bere. Znači, nisu plantažno sađene biljke, pa prosto da, ajde, posle bi ljudi rekli to je GMO ili već kako. Već jednostavno, to su, ne, Sibir je prosto najčistiji su to predeli sveta. Druga stvar, imamo svoj naučni centar sa koji broji otprilike kompanija, odnosno ima svoj naučni centar koji broji preko 120 naučnika, ima svoje tri fabrike i ima svoja korporativna predstavništva. Konkretno ovde u Srbiji smo, se nalazimo na lokaciji Terazije broj 32. Znači, nije došao neki privatnik koji je doveo kompaniju. To je jako bitno da ljudi shvate da bi jednostavno profitirao na tome, već je korporacija Siberian Wellness došla i otvorila transparentno predstavništvo, znači na Terazijama 32. I ono što je najbitnije, odnos cene i kvaliteta je izvanredan, jer ide se od proizvođača do krajnjeg potrošača i ne postoje ti neki troškovi, što kaže, marketinga, što je jako bitno. Tako da, ono, kao što i znamo, da su osnove biljke i to divlje biljke Sibira, tako da ljudi kada čuju generalno kako funkcionišemo i koliko je stabilna kompanija, onda se odlučuju na konzumaciju, a pogotovo kada pričamo o koncepciji kompanije.
E pa dobro, hvala vam na odgovoru, a kada govorimo o psihičkoj snazi, koliko je važno biti pozitivan i pun optimizma, Marija mi, nadam se, vi nećete zameriti, ali eto, moram i to da spomenem, nažalost, zaista broj ljudi koji oboljevaju od karcinoma se sve više povećava svake godine i zato sam sada ja aludirala na tu tvoju bitku iz koje si ti izašla kao pobednik. Izašla si zaista ne samo kao pobednik, nego si i spremna da to svoje, koliko god bilo gorko i bolno i teško, životno iskustvo podeliš sa nama. Pa znate kako, ja svoju bolest uopšte nisam doživjela na prvom mestu kao gorko i teško iskustvo. To je prva stvar. Kada čovjek shvati bolest kao opomenu da je negde grešio, kao iskušenje, jel da? Jest, kažu da je Bog najbliži čovjeku u bolesti. I prosto tako treba da se gleda, da kad bi smo bolest posmatrali kao fizičko propadanje, onda smo definitivno na lošem putu. Bolest treba da se shvati to, kao iskušenje i kao opomenu da prosto treba da se menjamo. I ako se na takav način, ja sam zaista tako shvatila svoju bolest i tako sam se i ponašala i shvatam da je mnogo bolje prvenstveno meni, zatim i mojoj porodici, ljudima u mojoj okolini. Ovako teške bolesti ne mogu se lečiti jednostrano, to je sigurno. Znači, ne može zvanična medicina koja ima svoju reč negde u svemu tome. Ja zaista moram reći i ljudima, ja sam bila jedna od tih koja je želela da se leči alternativno, ali mislim da posle svega proživljenog ipak ne možemo zanemariti zvaničnu medicinu. Suplementacija naravno isto jako, jako, jako bitna, ali i to pozitivna psihologija, vera, duhovnost, znači na svemu tome čovjek mora raditi da bi na kraju izašao kao pobednik. Ne možemo posmatrati jednostrano, prosto imamo za protivnika ozbiljnog protivnika i prosto treba tako i da se ponašamo u skladu sa tim. Ja zaista ne bih htjela da ovu našu priču i gostovanje da nekako komercijalizujem. Vi ste mi baš zaista posebne ovako žene. Aleksandra se neće naljutiti što će ovoga puta izdvojiti Mariju, ali me zanima koliko je zaista sada važno da tako udruženo radite na prevenciji bolesti i na toj vrsti ovako jedne populističke edukacije koja je primerena ovoj nekoj našoj široj društvenoj zajednici. Zašto sam ja u svemu ovome? Prvenstveno sam imala želju, tu nekakvu humanu misiju, zaista, da pomognem prvenstveno svojom pričom, svojim iskustvom, svim ljudima, jer ja zaista verujem da čovjek stvara čuda, ne stvara ga medicina. I da svi možemo sebi da pomognemo, bez obzira koliko nam u tom trenutku možda nešto delovalo beznadežno, ali zaista može se izaći iz... Prosto shvatimo kao još jednu fazu, još jedno iskušenje koje treba u životu da prođemo. I ja sam u ovoj celoj priči želela da apelujem na zdrave ljude. Ja sam dala čitavo bogatstvo da bi danas bila zdrava. Da ne shvatamo da je to mnogo izdvojiti neki novac da bismo radili na prevenciji zdravlja, nego da mislimo prvenstveno na sebe i da na vreme vodimo računa o svemu tome. Naravno da se za mene vežu i bolesni ljudi i ja vam ne mogu objasniti, to je meni kao nekakva terapija kada mi neko javi da je dobro i da su njemu preparati pomogli. To je stvarno za mene stvarno jedan vid terapije, ali bih prvenstveno apelovala na zdrave ljude, da vode računa o svom zdravlju. Znate, za čas se promeni situacija. Ja sam od jedne zdrave, energične žene, majke, osobe koja je putovala iz Zemuna za Lazarevac, stvarno sa puno snage i energije, odjednom se sve to promenilo i došla sam u takvu situaciju. Nemojte čekati da vam se desi problem, već na vreme vodite računa o svom zdravlju. Svakako, Aleksandra, kada govorimo o promociji zdravlja u ime sibirskog zdravlja, šta biste nam još na kraju razgovora rekli? Pa ja bih poručila ljudima baš ovo što je i Marija rekla, jer ljudi treba da vode računa dok nemaju nikakvih problema. Ono što moram da naglasim, mi smo na prvom mjestu svi konzumenti. Ja na prvom mjestu sam, moj prvi dodir sa preparatima je bio baš jedna vrsta moje nemoći, gdje sam na tržištu tražila preparati koji će mi pomoći, jer sam imala već zakazanu operaciju vratnih pršljenova. A gde vam lekar kaže sa tim se živi, od tog se ne umire, i onda
da li da se izvrši operacija ili ne, ja sam krenula baš sa koncepcijom tom, sa čišćenjem organizma i sa prehranom organizma i ciljano zakoštano zglobni sistem i se mogu da kažem da sad živim aktivnim, normalnim životom, ali da prosto stalno radim na toj svojoj prevenciji i nemam tih problema koji sam imala. Tako da mi smo na prvom mjestu svi konzumenti i ljubitelji ovih preparata i onda nekako pokušavamo da širimo svest kod ljudi šta treba da uradi. I nekako naš tim se stalno uvećava. Evo sad imamo u našem timu i jednu nutricionistkinju, pa da malo širimo temu i o ishrani, koliko je ona bitna. Naravno. Poenta nije sad da smo mi ovde da komercijalizujemo ili da... Ja vas i ne doživljavam kao trgovce. To je ono što je jako bitno da ljudi shvate da mi nismo tu da sad komercijalizujemo ove preparate. Jednostavno, dobra priča se čuje od čoveka do čoveka i to i jeste najbolji marketing. Mi smo ovde više da pokušamo da proširimo svest ljudi, da jednostavno načine taj korak i krenu u prevenciju, da vode računa o sebi, a nekada dođu u problem da onda tek traže neke alternative i onda u moru nekih preparata i jednostavno trgovaca koji se nalaze na terenu, ljudi se gube i onda na kraju nemaju ni poverenje u ono što je u principu dobro. Ali eto, baš ću naglasiti da naš tim se stalno širi i da nam negde, ja mislim da ćemo mi na kraju oformiti, to smo i pričali, pod nekim sloganom jednu grupu ljudi koji će zaista, mi radimo i te prezentacije, ali samostalno, znači ne, nas kompanija ne plaća za to, imamo sad i nutricionistkinju, tako da zaista preferiramo i zdravu ishranu i također ljude učimo i količine vode, koliko da su neophodne da se unose. Znači, nije sve vezano za preparate. Dobro. Da li možda postoji nešto što sam izostavila da vas pitam, a što biste hteli da podelite sa gledaocima? Ja sam htela prvenstveno stvarno da se zahvalim svim građanima Lazarevca. Ja jesam u pisanoj formi to jednom izgovorila, ali zaista nikada nisam ovako, da se čuje moja reč, jeste javno, i zaista mi je drago zbog toga što si me pozvala, da se zahvalim svim građanima kako Lazarevca, tako i okoline i svim dobrim ljudima koji su meni pomogli, jer zaista bez tih ljudi ja danas ne bi definitivno bila tvoja gošća. Hvala. Dobro, meni je drago što si zaista ovu svoju životnu priču podelila sa nama, krajnje iskreno i sa osmehom. To je divno. Aleksandra, hvala vama i na poverenju koje ste nam ukazali zbog cele ove priče. A vi, dragi gledalci, zaista ne zaboravite, promocija zdravlja je moćan i efikasan put ako se slažete za stvaranje jedne zdravije zajednice. Hvala još jedan put na gostovanju. Hvala.